Kobasica je jedan tradicionalni proizvod naše porodice. Nije to kobasica kao što neki kažu da je počela pre 10 i 20 godina kada je počela ova manifestacija. Kobasica se pravila još za vreme Turaka. Znači, kažem, što je moj prethodni kolega rekao, treba mnogo, mnogo truda, mnogo rada, mnogo zalaganja, mnogo odricanja, napraviti jednu dobru peglanu kobasicu, napraviti od toga još veći brend, napraviti izvoz, a znači mi smo nemoćni sami, jer za izvoz treba ogromna količina kobase, ogromna količina mesa, što je pitanje odakle i kako ćemo se snabljati sa tom količinom mesa i ko će moći to sve toliko da izdrži, da proizvede. Jer ja kobasu sušim prirodno, ja je pravim, znači od 15. novembra do početka februara. Tako da je moja prirodna kobasa, nema komore, nema aditiva, nema hemije, pa eto svako neka proba, pa kome se dopadne, izvolite, neka dođe.